Svaki drugi stanovnik Srbije nedovoljno ili nikada ne konzumira voće, pokazuju podaci istraživanja Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut o zdravlju stanovnika Srbije iz 2013. godine. Redovno konzumiranje voća i povrća smatra se važnim elementom zdrave i izbalansirane ishrane, ali o tome kada jesti voće slušamo različite savete. To je alarmantno koliko ljudi uopšte ne jede voće. I onda kada mediji krenu sa tim pričama, te nemojte posle ručka, te nemojte na prazan želudac, pa nemojte da uzimate voće kao smuti i tako dalje, pa bolje da ga uzmu i tako, i kao smuti ili kao ceđeni voćni sok, nego da ne uzimaju nikako. Znači 50% stanovnika Srbije, više, 53 zarez nešto, ne konzumira voće. Pazovčani, bar one koje smo sreli na ulici, jedu voće redovno. Svaki dan po nešto, da li jabuku, krušku? Skoro svaki dan. Jedemo svaki dan, dete najviše. Uglavnom cedim pomoranđu i pijem sok od cedjene pomoranđe, a ovako voće nešto ne jedem pretarano. Pa jedem ga svaki dan, praktikujem ga. Ono. Znači, koje doba dana? Pa jedem i ujutru i popodne, i uveče nema uopšte ono, pravilo. Voće za doručak, da ili ne? Ono što se preporučuje, kako medicina kaže, jeste da se prosti šećeri ne unose na prazan želudac, zato što da taj način maltretiramo pankreas. Znači, na prazan želudac unosimo integralna brašna, integralne hlebove i slične stvari, tako kaže medicina, ali ako nekome prija da pojede jabuku, i ako je to jedino voće u toku dana, pa neka pojede to ujutru. Prema hronoj ishrani, voće ne treba uzimati ujutru, već posle podne. Ali voće sadrži voćne šećere, znači fruktozu, dekstrozu i ostale, i nama šećeri, odnosno dalje ugljeni hidrati, trebaju u toku prepodneva za obavljanje svih aktivnosti koje nas čekaju na početku dana. Kasnije se preporučuje, znači, da se uzima povrće, a da se izbjegavaju šećeri, pogotovo prosti. Ipak, nutricionisti kažu da je to individualno i da sami procenite šta vam i kada prija.